Gledate najnoviji video na mom kanalu. Ako želite da mi pružite podršku, lajkujte ga, a moj kanal pratite. Klik na prati je besplatan. Evo kako da uzgajate japansku višnju koja izuzetno brzo raste, dobro rađa i ima stablo trešnje. Ja sam dve sadnice japanske višnje dobila na poklon od jednog komšije. Do tada nisam bila upoznata sa ovom sortom višanja. Rekao mi je da obavezno posadim ovu višnju, da ću biti zadovoljna. Rekao je da brzo raste, da ima stablo trešnje, da izuzetno dobro rađa i da je samooplodna. Ovo je snimak jedne višnje, a drugu sam posadila na drugom delu placa i vidjet ćete je u nastavku videa. Ove višnje su posađene pre 4 godine i redovno su orezivane svakog proleća. Potrebno je u početku dobro formirati krošnju da biste mogli da ih berete. Japanska višnja voli svetlost, pa je za sadnju potrebno odabrati dobro osvetljenu oblast. Potrebno je dobro drenirano zemljište gde se ne zadržava voda. Ako sadite dve višnje jednu do druge, napravite razmak 4 metra da bi imale prostora, zato što stablo ove višnje raste visoko kao trešnja. Najbolje vreme za sadnju ovih sadnica je rano proleće. Mada ovu višnju možete zasaditi i krajem jeseni. Za sadnju potrebno je pripremiti rupu veličine 45 do 50 cm u širinu i dubinu, ispunjavajući rupu mešavinom humusa sa plodnim slojem zemlje. Prilikom sadnje korenski vrat sadnice treba da bude na nivou zemlje. Nakon što dobro zasadite višnju i ugazite zemlju oko nje, dobro je zalijte. Bilo bi dobro da u sadnu jamu pre nego što zasadite višnju dodate malo cimeta da bi se višnja što pre ukorenila. U sadnu jamu dodajte i jednu šolju glistenjaka, to jest granula od glista, pa preko toga stavite zemlju. Kada ubacite sadnicu u sadnu jamu, polako dodajte mešavinu humusa i baštenske zemlje. Rukama lagano pritiskajte zemlju oko sadnice, vodeći računa da ne oštetite korenje. Kada popunite pola sadne jame, dobro zalijte zemlju. Nakon toga ubacite ostatak mešavine zemlje i humusa. Na kraju ponovo dobro zalijte višnju. Nakon toga redovno zalivajte sadnicu dok se dobro ne ukoreni. Iako je ova višnja otpornija na bolesti i štetočine od ostalih sorti višanja, ipak je morate zaštititi. Obavezna je zaštita protiv štetočina i protiv monilije. Negovanje ovog stabla je nemoguće bez pravilnog, ali nežnog orezivanja drveta. U rano proleće, pre vegetacije, uklonite sve suve i nepotrebne grane koje ometaju razmenu vazduha. Dok je višnja manja, redovno je orezujte i lepo formirajte krošnju. Uvek je razredite u sredini da bi grane pravilno rasle. I nemojte zaboraviti da ova višnja ima stablo i krošnju kao trešnja i orezivanje je u potpunosti isto kao oblikovanje trešnje. Ova višnja se razmnožava na tri načina: semenom, reznicama i mladim sadnicama koje porastu ispod stabla višnje. Najbrži i najbolji način razmnožavanja je uz pomoć sadnica koje poniknu ispod stabla višnje. Pošto te sadnice imaju koren, one se uvek uspešno ukorene na drugom mestu. Drugi način razmnožavanja je semenom. Napravite mešavinu piljevine, treseta i peska.
Nakvasite raspršivačem tu smesu i ubacite seme višnje. U tu mešavinu dodajte i jednu kašiku pepela od drveta. Seme se seje na dubinu od 1 cm. Dobro se zalije raspršivačem i preko saksije se stavi providna folija. Ovom semenu je potrebno hlađenje ili stratifikacija i malu saksiju sa semenom držite u frižideru 2 meseca. Možete seme posejati i pred zimu i držati saksije sa semenom napolju na terasi. Kada prođe puna 2 meseca, saksije sa semenom unesite u toplu prostoriju. Seme će odmah početi da klija. Kada sadnica poraste, presadite je u veće pojedinačne saksije. Kada sadnica poraste oko 80 cm, možete da je presadite u vrt. Reznice mogu da se uzimaju veličine 15 cm i to sredinom leta. Reznice treba da budu poludrvenaste. Napravite istu kombinaciju mešavine peska, treseta i piljevine, navlažite raspršivačem i ubacite reznicu koju ste umočili pre toga u cimet. Držite u poluhladu na temperaturi oko 20 celzijusovih stepeni. Kada se reznica dobro ukoreni i dovoljno poraste, onda je presadite u vrt. Raspitivala sam se u rasadnicima i mogu vam reći da se ove višnje teško pronalaze. Zato ako čujete da neko ima ove japanske višnje sa stablom trešnje, obavezno mu tražite sadnicu, seme ili reznicu. Tek ove godine su ove male višnje dobro procvetale. Prošle godine su ih one kiše oštetile baš u doba cvetanja, tako da nije bilo dosta plodova.